Dobar dan svima. U ovom video snimku želim da podelim sa vama jednu vežbicu kako na koji način lako i jednostavno da se vratite u sadašnji trenutak. Koliko je bitno i važno biti u sadašnjem trenutku, o tome sada neću pričati, to verujem da i vi sami znate. Međutim, ono što mi znamo da uradimo jeste da su naše misli negde u budućnosti, brinemo o tome, odnosno mislimo o tome koje su još naše aktivnosti, šta je to što još treba danas da obavim, ili s druge strane znamo biti u prošlosti. Brinemo, razmišljamo šta je to što sam trebala drugačije da uradim, zašto sam donela tu odluku, šta nisam dobro uradila ili šta sam dobro uradila, ali time što smo u prošlosti ili što smo u budućnosti gubimo naš sadašnji trenutak. Kako na koji način se vratiti u ovde i sada? Sigurno sam da znate za ono udahni, duboko izdahni, osjeti svoj dah i tu si prisutan si. Da, to jeste super sjajno i funkcioniše, ali ono što ja svakako preporučujem da upotrebite i svoja ostala čula za to da se vratite u ovde i sada. Ajmo zajedno da pokušamo. Udahnite duboko, izdahnite. Obratite pažnju na to kakve mirise osjećate u ovom momentu u svom okruženju. Da li osjećate neki miris sad u ovom momentu? Obratite pažnju na taj vazduh koji udišete. Šta osjećate? To je jedna stvar. Druga stvar, čulo vida. Pogledajte šta je to što vidite sada oko sebe u ovom momentu. Koje oblike, koje boje. Šta je to što vidite upravo sada? Šta možete da prepoznate, da vidite, da, u svom okruženju, pogledajte oko sebe, šta je to što vidite upravo sada oko sebe? To je čudo, čulo vida. Treća stvar, šta je to što čujete u ovom momentu u svom okruženju? Čujete moj glas, ali šta je to što još dodatno čujete sada u svom okruženju? Ja pošto živim na bulevaru, čujem automobile kako prolaze, čujem komšije kako nešto opremu u svom stanu. Da, ja sve to čujem u ovde i sada. Isto tako upotrebite svoje čulo dodira. Dodirnite nešto, dodirnite sto, dodirnite neki materijal. Uključite, dodirnite sebe, uključite svoje čulo dodira. Šta je to što osjećate ispod svojih prstića? Da, to je još jedno čulo uključeno u sve ovo. Isto tako upotrebite čulo ukusa. Ubacite u usta kockicu čokolade ili imate malu bombonicu koju ćete ubaciti i osjetite taj ukus. Taj ukus hrane, bombonice što ste ubacili u svoje usta. Znači, time ste upotrebili svoja čula. Čulo vida, čulo dodira, čulo ukusa, čulo sluha i čulo da, udah, izdah. Izuzetno bitno i važno. Što više svoje čulo upotrebite, mnogo lakše i mnogo jednostavnije ćete se vraćati u ovde i sada. To je jedna vežbica koju možete praktikovati gdje god da se nalazite, kakvom god da ste u okruženju. Svaki put kada primetite da su vaše misli odlutale ili u budućnost ili u prošlost, upotrebite svoje čula i vratite se u ovde i sada. Voleo bih kada bi mi ispod ovog snimka kuckali kako vam se čini ova vežbica, da li je praktikujete, koliko često i koliko vam pomaže da se vratite i da budete ovdje u sadašnjem trenutku. Uživajte ovom divnom i magičnom danu, mi se vidimo ubrzo u nekom narednom video snimku. Veliki pozdrav svima!